radni kutak sudskog prevodioca ili sudskog tumača, kako se do pre nekoliko godina zvalo ovo zanimanje. Računar, knjige, rečnici, ali da bi dokument, prevod zapravo dokumenta koji nastaje ovde, bio potpuno veren originalu, neophodno je još nešto, i to najvažnije, znanje, umeće i iskustvo samog prevodioca. Silvana Šiljić, profesor engleskog jezika i sudski prevodilac. Koliko već dugo, Silvana, koliko godina? Od 93. znači 23 pune godine. Dok si radila kao profesor? Da. Da, da. Odlučila se 17 17 godina sam konkurisala da postanem sudski tumač tada. Da. I nikako mi se vrata nisu otvarala i na kraju je bio jedan ogroman CV sa svim prilozima, šta sam sve radila i prevodila i tako da sam to morala da dostavim Ministarstvu pravde i konačno sam dobila 93. godine rešenje da me postavljaju za sudsku, stalnog sudskog tumača. Tumače, tada. Da. Do 2010. smo tumači, od 2010. smo postali prevodioci. Ali je nekako uobičajeno u narodu, navika da postoji sudski tumač. Da li je to samo za našu opštinu ili kako se dodaljuje za region, okrug? To je pri višem, tad je bilo pri okružnom sudu u Smederevu, a sada je pri višem sudu u Smederevu, tako da pokrivam region do Smedereva, Plane, Orašja, ceo ovaj kraj. A da li se javi i neko van tih granica? Naravno, po rođačkim linijama čuju da sam prevodila nekome, pa onda dođu tako. Ili ljudi iz Beograda poznaju, lakše im je ili ne, brže. Tako, već dugo radimo ovaj posao. A šta je to od dokumenta što se sad najčešće prevodi? Da li ima razlike u odnosu na ono vreme kad si počinjala, s obzirom da su se i vremena i okolnosti promenile i malo taj režim liberalni i te migracije možda zbog posla drugačije, kako to sada izgleda? Pa, eto, godine kad sam počela, to jest tih godina, su krenule one migracije iz Hrvatske, oni progoni srpskog naroda i mnogo tužnih priča sam se naslušala, ljudi koji su zaboravljali da ponesu dečje albume sa slikama. Kaže da im to samo fali, sve drugo nije važno. Žao mi je što nisu prošlost poneli. Šta prevode? Uglavnom, ako se iseljavaju, matične knjige rođenih, venčanih, onda diplome svoje, preporuke, uverenja, potvrde iz firmi gde rade, gde su radili i tako. A onda je bio drugi neki talas 90. godina, 99. oko bombardovanja. Tačno sam osjećala klimu, šta se događa. Društvena zbivanja se prelamala tu. Uvek se odražavalo na odlazak naročito mladih. Da. Kako si se uopšte opredelila za svoj posao, prvenstveno onaj primarni posao profesora engleskog jezika? Pa, vrlo lako. Na prvom času engleskog jezika u osnovnoj školi predavala je Ljiljana Popadić. Došla je i tako je počela sva na engleskom da nam govori. Ja sam se oduševila i rekla, ovo ću ja biti. I sve vreme svog školovanja sam tome težila i nikad nisam promenila svoju odluku, niti bih. Eto, imam sreću. To je divno. Toliko ljudi bude nesrećno zbog toga što su promašili negde u tom izboru profesije i lutaju onda kao tinejdžeri kad treba da upišu nešto pa ne znaju šta će. Pa neki se posle iz hobija bave onom svojom pravom ljubavlju, a poslom nisu zadovoljni i stvarno je divno kad čujemo tako nešto. Naravno. I sad, znači, nikad ne bih promenila. Nikad ne bih promenila, čak za prosvetu me je opredelio moj prvi učitelj u selu. Ja sam pošla nenadano sa 6 godina u Bošnjanima. Bila sam kod svoje nane i moja braća od uveka su išla u školu i onda sam ja molila nanu da me
Da, u školu. Ona je molila učitelja i tako sam krenula u prvi razred. Moji roditelji nisu ni znali. E, posle mesec dana su saznali, onda su na brzinu kupovane knjige i tako sam ja prvi razred završila u Bošnjanima. Pa kakav je to učitelj bio? Učitelj je bio fantastičan. U to vreme je on osmišljavao ne samo školski program, nego smo imali dom kulture mali, pa biblioteku, pa binu, salu, pa kuhinju gde su radile mame učenika, gde su nam kuvale, pa smo imali dvorište i svoju baštu koju smo mi gajili i to smo jeli što smo tu gajili. Aha, jedna mala životna škola na samom divna, početku. Divna. Moj učitelj je bio toliko kreativan i dao je duh i dah i tom vremenu i školi i eto, verovatno zato sam ja zavolila prosvetu i to davanje. Da, da. A kad si prešla u Palanku, posle tog prvog razreda? E, prešla sam u drugi razred i bila u Olgi Milošević ceo drugi razred, gde sam ceo drugi razred preplakala da se ja vratim u moje selo. I moji roditelji su morali mene u treći razred da upišu ponovo tamo, međutim, moj učitelj je dobio premeštaj. I više ništa nije bilo isto. Više ništa nije bilo isto, a već se primicala četvrta godina, gde sam trebala da se privikavam na peti razred i ostalo. I završim ja taj treći razred opet u Bošnjanima, ali četvrti odem u Heroj Radmilu Šišković. Moja bliska škola mi je bila Olga Milošević, ali ona nije imala engleski, ali ja sam tada znala da hoću engleski. I onda sam išla godinu dana u Heroj Radmila Šišković kod učiteljice Olivere Mirić, koja je sjajna, sjajan pedagog, divan učitelj. I ona je isto potvrdila moju profesiju da bih u petom razredu, naravno, znala šta ću konkretno. Konkretno, da. A koliko je to bilo učenja, u stvari, stranog jezika, onda po tim programima nije bilo toliko časova? Ne, ne. Jednostavno je bilo 2 ili 3 časa nedeljno, ne sećam se više. Išli smo mi i subotom u školu, ne. To je moja generacija, sve negde do gimnazije je tako bilo. Nije bilo mnogo časova, ali ja sam jednostavno bila talentovana, upijala, volela, eto. Išlo mi je. A nije onda bilo ni privatnih škola, je li tako, gde bi možda mogla to znanje da proširiš? Jednostavno su bili filmovi, bile su pesme, bile su, eto tako, uspevala sam da skidam reči i tako da učim koje kuda. A gimnazijsko školovanje, je li na tom planu, ti si i dalje, je li pri svojoj odluci bila? Da, naravno. Ja sam se tada već strogo opredelila za jezike. I naravno hramala u drugim prirodnim naukama, jer me one nisu baš tako zanimale, posebno matematika. Meni je mnogo žao zbog toga, ali jednostavno ovo sam gajila i težila tome i verovatno su mi gledali zbog prste, kroz prste zbog toga. Tako da sam 72. pokušala da se upišem u Beogradu i tada se primalo samo 50 studenata. I naravno, bez prijemnog ispita. I tad je bilo dovoljno 50 beogradskih odličnih učenika da upišem. Da, da popunite. To, tako je. Tako da sam ja, čuvši za Niš, otišla tamo. Ja sam druga generacija koja je upisala anglistiku na Niškom filozofskom fakultetu. Dala sam prvu godinu u junu. I onda sam mogla da se prebacim u Beograd, gde su mi bili svi i drugovi, i blizu mi je bila Palanka, međutim, meni se dopao način studiranja, jer su dve profesorke, jedna od njih je predavala na Princetonu. Jedan semestar na Princetonu, drugi semestar u Nišu. I onda je uvela američki sistem studiranja, koji je zaista rigorozan i koji je meni odgovarao, jer je puno rada, puno svega. I ja sam ostala u Nišu da bih 76. tu i završila. A pa kakav je to rigorozan sistem? Pa imali smo samo 2 roka. Septembar, to jest juni i septembar. U septembru ne damo taj ispit, mi smo morali da ponavljamo godinu.
Tako da je zaista bilo pod moram da učim i da radim. A drugi jezik možda? A drugi jezik mi je bio nemački, ali pošto sam ja prilično vladala tada nemačkim, ja sam upisala francuski. I ceo semestar sam ga slušala i shvatila koliko je to težak jezik, koliko mu se u stvari treba predati kao i svakom, i onda nisam htela da se rasipam, tako da je nemački bio drugi. E, a sad što se učenja jezika tiče, opet su se naravno prilike promenile i mnogo toga što se samog načina i predavanja i učenja jezika tiče i odnosa našeg prema jezicima stranima, engleski naravno dominantan. Da. Šta ti misliš, kakav je tvoj stav, kada to treba početi? Vidimo sad i uvodi se i u predškolske ustanove i vode se i deca tog najmlađeg uzrasta predškolskog na časove i privatne i non stop sad i od prvog razreda, tako engleski da, u školama. Da. Kakav je tvoj stav i kako si ti sa svojom decom postupala? Ja svoje deci nisam dozvoljavala da uče engleski, nego su mogli samo da slušaju, a ja sam osluškivala kako slušaju. Dok sam ja imala privatne časove sa nekim drugim, one su bile u blizini i onda mi je bilo merilo koliko su bile pažljive u tom slušanju. I onda su dosta toga slušale, međutim nisam htela da im namećem svoje i htela sam da nađu svoj put i smatram da je svako nametnuto učenje loše, jer ono, kažu Englezi, šta se uči sa zadovoljstvom, uči se u punoj meri. A šta se uči pod moram, to zaista ne ide. Tako da ja nisam za to da se deca uče pre. Mogla sam ja svoju decu, kao i moje koleginice, da učim u sobstvenoj kući, međutim, bilo mi je neprirodno. Ja sam ipak srpska majka. I morali su da savladaju dobro svoj maternji jezik da bi učili bilo koje. A kako su se posle ponašale, da li su imale interesovanja kasnije? Da... Jesu imale i bile su zaista dobre. Obe su imale, čini mi se, devetke na fakultetima svojim, iz jezika, ali ne iz nekog napetog učenja, već jednostavno nekog ležernog, verovatno se to polako slagalo. I taložilo, tako je. Imale su neke osnove, ono što nije bilo jasno iz gramatike ili nečega, to je njima bilo jasno, ali preko druge dece. Nikako ja nisam njima objašnjavala. E, kad si ti došla tako kao mlada profesorka u Palanku, da li si odmah počela da radiš? Jesam. Ja sam diplomirala 11. oktobra, a 14. sam počela da radim. Imala sam tu sreću da sam počela u osnovnoj školi Heroj Ivan Muker i tu sam provela 3 godine. E, iza toga sam prešla u Žikicu Damjanović sa pola radnog vremena, a pola u školu Goša. Tako da sam 3 dana bila u jednoj, 2 dana u drugoj školi i tako je to trajalo dok se nije popunio fond. Onda sam se opredelila za Žikicu i ostala u Žikici sve. Koliko godina? 22 godine sam tamo bila profesor i tamo sam se formirala kao profesor. E, to je lepo. Ovako, šta utiče na formiranje? Vrlo interesantno, mi uvek kažemo, profesori na učenike utiču, deluju. A kako si se ti formirala kao profesor? Kakav je to kolektiv bio, kakva deca, kakva je to povratna energija? Da, kad sam otišla u Žikicu da radim, direktor je bio Dragiša Stojanović, koji je bio zaista čovek sa vizijom. Opremao je školu, ulagao je, imali smo vrlo kvalitetne sednice, aktive. Tako da sam tamo stasavala kao mlad profesor, imala gde da učim, davale mi se mogućnosti da se usavršavam, pružena mi je mogućnost da biram kabinet kakav volim na sajmu knjiga u Beogradu ili učila šta li je već bilo. Tako da u tom okruženju gde se vrednovalo usavršavanje nastavnika, ja sam stasavala kao profesor i kolege su mi bile uzor.
dotičemo se mnogih tema ovako, da ne zaboravim ja da kažem da se u Palanci pričalo tada, postoje neke škole koje važe za prestižne kao i svuda u svim sredinama, naravno. Ali se za taj kolektiv škole Žikice Demljanović tada pričalo da je izuzetan, da je baš ta atmosfera radna i puna poštovanja. Izuzetna, jer i škola je malo izolovana, bar i zbog mesta ovaj na kome, ali i sami ljudi. Pa ima za to dosta razloga. Tu je postojalo jedno jezgro profesora koji su predavali u pređašnjoj učiteljsko-domaćičkoj školi, gde su vladali zaista strogi kriterijumi, jer su oni obučavali, to je buduće učitelje, nastavnike, i onda su oni nama formirali taj stav prema radu, tu radinost, zaista, koju cenim, i to držanje do profesure, to nije bilo samo da znaš da predaješ, već i tvoj stav prema učenicima, već i tvoje ponašanje, autoritet, gajanje drugih vrednosti, vaspitanje. E, jako je bitno to danas da pomenemo kako se taj autoritet postizao. Svakodnevno su u medijima informacije o tome kako učenici ne poštuju svoje predavače, kako su profesorima oduzeta prava, da učenika opomenu, da mu daju neopravdani, da ga izbace iz učionice. Ima čak i nasilničkog ponašanja učeničkog. Kako ste vi gradili taj autoritet bez primene sile? Pa verovatno svako na svoj način. Verovatno postoji neki fluid, nešto, čini mi se, ta nepisana pravila. Postoje sada ti zakoni, učenik ima prava i ovo i ono. Nekako se ređe obaveze pominju učenika. Tako je. Ali, eto, i pred kraj svoje karijere, kad su već važili ti sadašnji zakoni, ja nisam sva sreća imala problem sa autoritetom kod svojih učenika samo zato što sam, čini mi se i da je to pravilo, ih uvažavala. Jer to deca, tinejdžeri, nikada ne zaboravljaju. Nikada neće zaboraviti omalovažavanje, a ni uvažavanje. Prema tome, na tu kartu sam išla, na uvažavanje i na zrelost. Ti to znaš, ti to možeš, ja znam da ti to možeš, i to je bilo moje geslo i moj podizač za sve neke razne probleme i dogodovštine. Tako da ta moja vera, ali nije to bila prazna vera. Zaista ja mislim da imamo dobru omladinu, jer eto, pokazalo se i nedavno na ovim poplavama. Sećate se kako su se našli, umrežili, priskočili, a svi su nekako stali, jao, mladi. Šta mladi? Mladi su zaista na pravom putu, samo im treba pružiti priliku i bodriti. Jer to, ta vrsta motivacije, da li je to bio tvoj način i kad, recimo, nisu sva deca ni talentovana za jezik, nisu ni zainteresovana? Pa uvek sam se setila sebe i svoje matematike. I onda mi je bilo jasno da nekome može da bude nejasno. I da neko može da to prođe, ali će kasnije u životu kad sazri da to nauči. Samo sam se trudila da ostavim most ka jeziku. Da ne zamrze učenje jezika. Da će jednom kad im bude trebalo da se rado vrate. Ali sada ne mogu, imaju preče stvari možda. A da li se je događalo da je neko toliko zavoleo jezik i zbog tebe, naravno, kao predavača, da je posle upisao, možda da ti postane kolega? Naravno. Bilo ih je puno, ali ću istaći jedno, dva, koji nisu sada trenutno ovde. Jedna je čak doktorirala, što je dobro, da učitelja prevaziđe učenik. Da. Druga radi u Kanadi, u privatnoj školi, predaje engleski, tako da, eto,
izdvojit ću njih, a bilo je niz drugih mladih koje su kojima sam verovatno bila uzor, ali smatram neprimerenim da tako pominjem broj. Dobro. E sad, to usavršavanje koje vam je bilo omogućeno u školi Žikica Damljanović, kako je teklo, mi vidimo ovde diplome i bojim se da ne kažeš opet da je neprimereno da ih pominješ, ali moramo da kažemo. Prilika je pružena verovatno i svim ostalim kolegama, ali neko nije bio možda ambiciozan. Kako je da, to teklo? Da, pokazalo se, pa ne samo ambicija, nego, eto, moj moto životni je rad na sebi. 90. godina kad smo doživljavali mnogo što je krizu duhovnu, svakojaku, materijalnu, ja sam se okrenula radu i rekla ja ću da radim na sebi, ja jedino to mogu da popravim, a time ću dati primer i svojoj deci, a i onoj deci kojima govorim da treba učiti. I onda sam se okrenula tom, eto, usavršavanju, pa sam iz niza nekih poziva dobila poziv, nas 20-oro je bilo iz srednjih škola, da idemo na mentorski kurs koji je organizovala američka vlada u saradnji sa našim ministarstvom prosvete. I onda sam ja završila taj kurs koji je bio vrlo obiman. Putovala sam do Beograda i nazad svakog vikenda. Radila, imala dosta da čitam, da pišem. Onda je bio neki završni rad i kad sam to završila, tema mi je bila kako naučiti loše učenike da čitaju. I onda se to dopalo Amerikancima i onda su mi dali dodatne seminare i išla sam na TESOL u Bratislavu, gde sam dobila dva ogromna kursa koja bih platila, jer ostale kolege iz drugih delova sveta su dolazile tu i plaćale to. To je međunarodni, je li tako? I ta licenca koja se dobije važi za... Tako je, tako je. Jer sa tom mentorskom diplomom, to je recimo ta, sam mogla u Istočnoj Evropi da budem mentor za Istočnu Evropu tadašnju, mislim, Bugarsku, Rumuniju, našu zemlju, Makedoniju i tako. I onda na osnovu tog rada sam išla u Bratislavu na TESOL, to je predavanje engleskog jezika onima koji govore druge jezike. Znači tu je i onaj strani jezik i drugi jezik kao second language i foreign language, i tu je bilo opet puno rada, puno, 10 dana od jutra do večera. Kako je to izgledalo? Praktični deo, jel ste imali nastavu negde? Imali smo nastavu na ovom Comenius univerzitetu u Bratislavi, i pošto je tada bio u pitanju 92. znate koje su to krizne godine bile, onda sam se ja snašla, nas 5 je dobilo iz Srbije taj TESOL, i snašla sam se da odem sa jednom koleginicom i sa njom sam onda u studentskom gradu našla smeštaj, jer je tu bilo najjeftinije, pa smo onda tramvajem putovali do Comenius univerziteta i onda odem ujutru sa sve sendvičima i sokovima i svim što spremim. Mi nemamo vremena za ručak i ostalo. To je zaista bilo od ujutru do negde 7 uveče, sa tom pauzom jedinom za ručak. I onda smo tamo boravile, doneli iskustva, naravno, posle prenosile svojim kolegama, mislim, ono što je dobro, i dobile, naravno, taj sertifikat. Kakve si znanja stekla? Da li si mogla da primeniš to ovde? Posle, naravno, o samoj nastavi, o održavanju nastave, često se i dalje, konstantno, godinama, zamerke pišu našoj nastavi, načinu predavanja jezika, gde su više klasičan, da treba inovativnosti, malo kreativnije da bude. Da li ste vi to na tim svim seminarima
naučile, stekle ta nova znanja neka? Naravno, na svim seminarima naučite nešto ili vam baci svetlo na nešto što možda ste vi zapostavili. Shvatite da ste u nekom, jer vi ne možete sve da negujete. Znate, jezik ima četiri veštine. Nekad se više bavite pisanjem, a nekad se bavite govorom, a nekad čitanjem, a nekad ajde gramatikom, pa prosto ne znate, znate, lavirate kad ćete šta, e kad vam bude nešto zanimljivo, naravno da sam uvek imala pilot časove iza toga i onda videla dva, tri puta održim to isto, pa onda vidim da ovo ide sa ovim učenicima, ali ne ide sa onim. Znate, ništa nije savršeno. Kod svih, da. Ne može kod svih, nema univerzalnog metoda, ali treba probati. Dovoljno je, kažu, da se sa svih tih seminara upotrebi samo 5%, pa će nastava da napreduje. Ja imam sreću da i moje koleginice koje predaju engleski i sada su zaista agilne u tom pogledu i da su i one prisustvovale brojnim seminarima i da su edukovane i da puno toga primenjuju. Tako da, eto, anglisti malo vode. Postoji uvek ona opasnost da ljudi uđu u rutinu neku i da rade bez želje, da inoviraju nešto u metodama. Ali dobro, dokle god postoji. Dokle god postoji, pa onda ne bi bilo opravdanja zašto ići na seminare ako ništa od toga ne primenite. Znate, posle su mi oni ušli u krv, ja nisam mogla bez letnje i zimske škole stranog jezika da opstanem, pa sam onda morala i da pišem šta smo tamo radili, pošto sam bila pri kraju svog staža i veteran na tim seminarima, onda su, eto, dolazile mlađe koleginice iz drugih gradova, tako da imam brojna poznanstva. To je dalo jednu veliku, veliku širinu, da posle sam pisala i recenzije za knjige, onda sam se i tim poslom nekako bavila, te za udžbenike. Da, za udžbenike izdavačke kuće Klet, pa ne znam, izdavačku kuću Oxford University Press, da sam radila brojne recenzije za udžbenike koji su trebali da se uvrste u naše. U nastavu našeg. Kako Amerikanci kad drže vama te seminare, kakav odnos imaju prema ljudima koji predaju engleski jezik? Ali i Britanci, posle prvo smo pomenuli Amerikanci. Da, svejedno. Vrlo su prijatni, vrlo su otvoreni. Oni su autentični nastavnici, one su naše kolege, u stvari, koje su to isprobavale. Znači, nije to došao neko ko će sa naučne strane. To se meni dopalo. Što jeste da smo mi potkovani naukom i znamo i metodiku i sve ostale tehnike i kako se uči i kako se radi. Međutim, ako je neko nešto isprobavao i onda nam otvoreno kaže ja sam ovo isprobavao i nije mi išlo tu, i nije, ta otvorenost mi se mnogo dopala kod Amerikanaca. Dok je kod Engleza nešto drugo. Oni su potkovani, oni znaju šta rade, vi stičete taj utisak i nema alternative, nego samo tako i uspećete. Tako da su različiti pristupi, a cilj je isti. Šta je potrebno za jedno ovako potpuno, nikad nije verovatno potpuno ovladavanje jezikom, ali za to shvatanje, poimanje filozofije jezika? Kad si ti ovako bila sigurna da si ovladala u dobroj meri jezikom? Pa negde na trećoj godini studija, ne pre toga. Čini mi se da sam tada, jer tada prođete sve ono što deluje da ne treba, da je suvišno, da je balast. Ali potrebno je kao trening, kao drill. I onda, tek na trećoj godini posle tona iščitanih knjiga i ne znam kojih referata i pisanja i ne znam nija čega, tek onda sam mogla da kažem, e sad se lakše diše.
A sve te edukacije posle, sva ta usavršavanja, boravak na govornom području. Da, to je interesantno. 81. sam dobila stipendiju Britanskog saveta i bila sam u licu 3 nedelje. Ja sam negde konkurisala u novembru, a saznala sam da ću ići tek u maju. I onda je, misleći da neću dobiti, tek sam bila mlad profesor, šta tek 5 godina, ja sam bila trudna sa mlađom ćerkom. Tako da sam u 6. mesecu trudnoće otišla na to usavršavanje. U malo se ne porodilo u licu. I prisustvovala venčanju Charlesa i Dejana tada. Tad je bilo to. To je bilo pompezno. Da, pompezno, da. Neverovatno. I spektakl za ceo svet. Da, za ceo svet ostao mi je tako taj nezaboravan. I moja trudnoća, bila sam vrlo uvažavana, počasno mesto dobijala tamo i tako. I verovatno puno utisaka sa tog spektakla iz Londona. Ali najvažnije za tebe i za tvoju karijeru je diploma koja je, tako je, sertifikacija. Druga mentorska diploma je ova ovde, koja se tiče opet mog mentorskog rada za nastavnike srednje škole, koju sam dobila od Britanaca, pohađajući opet mesecima seminar koji je trajao, gde je trebalo pisati rad i ostalo. Veliko zalaganje. Da. Tako da su mi te dve najdraže. Oni ne daju lako, pretpostavljam. Ne. Ni slučajno. Ni slučajno, ne. Pogotovo u Britanci, ne. Da. Onda je velikim radom zaslužena. Naravno. I je li to maksimum koji u poslu može da se postigne? Nema maksimuma. Nema maksimuma, granice ne postoje. Da. Ne postoje granice i to je ovako izazov životni. Da, uvek može da se ide dalje i bolje, ali da se to proba. Sve je bitno da se proba u praksi. Ništa, ne vrede te diplome ako niste išta od toga. Sad mi kažemo i ove, a to su? Pa evo, ovo je kuriozitet jer je prva konferencija ELTE, to je za nas Engleze vrlo važno. 2003. je osnovana ELTA, a sada je na čelu te ELTE naša sugrađanka Olja Milošević, moja učenica. Bravo. Koja je mene daleko prevazišla. To je taj učenik koji je to svog je taj, učitelja tako prevazišla. Tako je. Sljedeća je diploma iz Petnice i tamo su profesori išli na usavršavanja, tako da smo tamo bili obučeni za sve i svašta. To je bio mamutski rad u Petnici, jednak britanskom, zaista. Sve pohvale za Petnicu. Ovo je neka zahvalnica Skupštine opštine. Moram da pročitam zašto se za rad u borbi protiv zavisnosti, bolesti, zavisnosti i maloletničke delinkvencije. Tako je. Mislim, na različitim poljima vi kao edukator ne predajete samo engleski, nego morate da budete vaspitač na mnogim planovima. Jer imate tu decu na ekskurziji, imate ih i na izletu i na eto, nekom društveno korisnom radu. Prema tome imate ih i na privatnim zabavama i matursko veče i ostalo. Znači, morate da znate mnogo što o njima i da ih upućujete. O mladima, dakle, da se zna mnogo i da se vodi računa. Tako je. Ne samo da im se pruža stručno znanje i prenošenje znanja, već i da se uče kako da uče. To je, mislim, i važnije od onoga šta će da nauče. A posebno danas kad imaju iluziju da je sve dostupno, da je blisko, da može brzo, to su računari i razna druga sredstva. Da, treba da se uče strpljenju, treba da se uče dalekosežnim ciljevima. Trebalo bi im pomoći da pronađu sebe ili da pronađu put ka sebi. To je najbitnije, čini mi se. Vratit ćemo se kasnije opet malo priči o tvojoj struci, ali vrlo je zanimljiv i tvoj život privatni.
U tvom životu su se nekako stekli nasljeđe i uspomene dveju starih poznatih palenačkih porodica. Tvoje devojačko prezime Radovanović. Tako je. S početka Glavaševe, tako jedna je. Fina građanska kuća. Tako je. Gde je baba bila glavni vaspitač, baba je bila dorčulka. I vaspitavala nas je u beogradskom duhu. Mi zaista nismo znali da ogovaramo i umeli smo da se ophodimo. A da ne kažem, bili lepo vaspitani. Eto, to imam od moje babe i njoj. Sam zahvalna naravno da je i moj otac to poštovao i svi ostali ukućani, ali nju ću istaći. Deda je bio pak svojevrsni kuriozitet, deda je bio nosilac albanske spomenice i prošao je svu Golgotu Prvog svetskog rata, preživeo je, tako da o dedi najlepše samo i ove godine u njegovu čast sam čak išla do njegovog krfa da obiđem eto put kojim je on prošao do Bizerte gde se lečio od tifusa i vratio na Solunski front. Preživeo sve to i tako. A taj kamen? Ovaj kamen je sa ostrava Vida gde sam čula najjeziviju tišinu srpsku. Najjeziviju tugu za tu mladost koja je tamo nastradala. I eto sva počast njihova i svo naše srpstvo i sve to što čini naše biće, čini mi se da su nas tamo podigli. Da odatle potiče. Trebalo bi da nekako više ljudi čuvaju tako uspomenu na svoje pretke. Da, ja sam ponosna što sam Srpkinja. Uvek sam bila patriota, počev od lokal patriote i dan danas sam to. I ne dam da iko govori ružno o mom gradu. Niti pežorativno Palanka, Palančani i ostalo. Mnogo volim svoj grad, mnogo volim svoju zemlju. Mnogo. To tek vidim kad odem u inostranstvo. I svoj jezik, verovatno. Naravno, naravno, obožavam. Vuka Karadžića. Pa nema većeg naučnika na svetu. On šta je uradio za jezik, to niko nije. Zaista. A kako reaguješ na one primetbe na njegov račun da je osiromašio tim svojim reformama? Taman posla. Ne. Ne, ne slažem se. On je za mene izumitelj. Kao što je Tesla u svom polju, tako je Vuk za jezik. I ti kao poznavalac i drugih jezika odličan možeš da naravno, vidiš vrednost toga što... Naravno, da, naravno. Svaki glas jedno slovo. Naravno, da. Tu fonetsko pismo, tu nigde ne postoji. Englezi su morali da izmisle fonetsko pismo kako se šta izgovara. A mi imamo pismo koje ti sve govori. Dobro. E sad još malo o toj Palanci, o tvom odrastanju, o tvojoj mladosti. Ti si se bavila, pored toga što si bila dobar đak i dobro dete, uvek... bavila se u jednom periodu, odnosno ne bavila, nego volila da pevaš i nisu izostali ni rezultati. Da, svi su nadareni, i mamini i tatini, muzički, mnogi svirali instrumente, ja sam svirala nekada gitaru i svi smo pevali, volili da pevamo. I iz tog pevanja, eto tako, učestvovala sam na nekom takmičenju. 68. godine bio je prvi glas Palanke. Bio je i prethodnih godina, ali ja sam te godine učestvovala i tamo pobedila. Dobila prvu nagradu žirija i publike i bila najmlađi učesnik. Da. Tako je. I poosvajala sve nagrade. To su ovako neke... Evo, nećemo čitati sve što piše, ali eto, stigle su nagrade na tvoju adresu. Šta su bile nagrade? Nagrade su bile 10 dana u inostranstvu, 7 dana u susednoj zemlji i 300 litara kisele vode kao najmlađem učesniku.
Ništa od tih nagrada nisam iskoristila. Ja. Bila sam malo letna da putujem, trebalo je roditelji da idu sa mnom, a kiselu vodu nismo mogli da donesem u toj količini. Kiseljak je verovatno bio pokrovitelj. Pa tad, je, tad su bile verovatno staklene flaše. Aha, da, da, da. Ali podsjećamo se tih lepih vremena kada se u Palanci pevalo, da, tako da. Lepo održavani. Tako je. Koncerti, takmičenja. U bivšem domu Juna, da. U onoj bašti, nažalost koje više nema, nema ni doma ni Juna, tu su se održavale letnje igranke, a zimske unutra i dočici nove godine i ostale manifestacije. I šta se događalo posle sa tvojom karijerom? Pisale su novine o tebi, je tako? Tako je, trebalo je da idem u Knjaževac na studentske, na studentsko takmičenje. Festival mladih, neki čuveni u Knjaževcu. Je, tako je. I trebalo je da učestvujem, bila sam presrećna što ću tamo pevati. Međutim, otac je rekao, ne, ti nećeš biti pevaljka. I ja nisam mogla da verujem, bio je dosledan, niti je išta od toga dozvolio, kaže, nećemo moći na putovanja, treba još neko da ide od nas, treba da plati čitavo to putovanje. Tako da nisam nagrade iskoristila, dalje se takmičila nisam, ali sam slušala prenos na radiju, pobedila je devojka koja je pevala istu moju pesmu i sigurna sam da bih bila bolja od nje tada. Ali eto, izmakla mi se karijera pevačice. Ali zato smo dobili vrsnog stručnjaka za engleski jezik. Kaži mi, da se vratimo opet ovom poslu, da. Sudskog prevodioca, tumača. Šta je najvažnije? Kako sad, kad su računari, da li je olakšan vama posao? Da. Da. Yes. Ja sam još 98. uzela računar, a ništa nisam znala da radim. A kako pre toga? Pre toga je bila pisaća mašina, aha. Pa ste morali u dva primjerka, pa ne daj Bože da pogrešite, onda morate ponovo, jer vi ako korigujete onaj prvi primjerak, ostane onaj donji loš, tako da, da je bio mukotrpan rad, prvo pišete rukom, pa onda to prekucavate, da. Mnogo, mnogo tegobno. E onda sam 98. uzela računar, ali nisam mnogo znala. E onda je trebalo učiti, onda sam se priučila levo-desno da bih u gimnaziji završila konačno kurs, aha, računara. Još jedna diploma. Tako da mi je on vrlo važan. Da makar znam gde da tražim i kako da, da tražim, da, šta da uradim. Jer i to je veština, da kažem, ne tako znanje, ali treba znati u mom poslu. Zaboravi da kažem, puno prevođenja mimo ovog sudskog tumačenja, bilo je tu dosta prevođenja za naše zdravstvo, za naše lekare, tu su divna poznanstva i prijateljstva sklopljena za čitav život sa njima, gde su oni radili svoje specijalističke, subspecijalističke radove, svoje apstrakte za kongrese, gde smo zajedno prolazili puno, puno vremena i knjiga i časopisa i šta sve ne. A eto, taj svoj deo volim zato što smatram da svi ti lekari su sada bolji i mogu da pomognu nekom bolesnom. To je nekad teško vrednovati, da. Taj posao, tvoj posao, i bude jako skupo i postoji tarifa, je tako, u vašoj branši. Tako je. Koja se poštuje strogo, ne smije da se prekrši, ali ja sam čula da ti neke stvari nećeš da naplatiš. Tako je. Rad na tim zdravstvenim stvarima, znate, na tim doktorskim abstraktima, bilo čemu, bilo koje usavršavanje, prevođenje, bilo čega, je bilo uvek gratis u nadi da će to pomoći nekom bolesnom čoveku. I eto, to je moja donacija bolesnim ljudima, pacijentima, da ozdrave što pre. Divno je čuti
tako nešto i sresti osobu koja tako radi. A u ovom poslu prevođenja, sa kakvim si se sve situacijama i slučajevima susretala? Sada smo otvoreniji i mi kao zemlja i dolaze i nama i snajke, je li tako, iz raznih krajeva sveta. Da, divno, divno, dolaze snajke recimo iz Tajlanda, koje su rođene u godini zmije, 11. dana mladog meseca. Kako beše, još, ima i u punom mesecu, da, i u lunarnom mesecu. Znači, za njih je bitan lunarni mesec, pa onda mesečeva mena, koji dan mesečeve mene i horoskopska godina koja je. Recimo, to je zanimljivo. Pa recimo, u Mongoliji snajke nemaju samo prezime devojačko, nego imaju prezime porodično, pa prezime klana, pa prezime majko, mila, vi ne znate da li je to pleme, klan, šta je. Morate da ulazite u druge kulture, pa sa Filipina, pa imamo razne snajke. I još lepa stvar u mom poslu je, puno venčanja sam obavila, puno je njih došlo iz inostranstva sa govornog područja engleskog, gde sam ja morala biti prisutna kao, jel da, onaj ko će prevesti šta taj matičar govori. I tu sigurno ima puno zanimljivih situacija. Ima zanimljivih situacija do situacije sprovođenja državljana koji su sa engleskog govornog područja u zatvor, pa sam morala da idem u planu, u sred noći, u miliciju, tamo čitavu noć da provedem dok su oni bili u zatvoru, da ujutru s njima u marici odem do tužioca, da svemu tome prisutujem, tako da ima mnogo lepih, a i onih nepoznatih meni stvari. Je li bilo nekad nešto teško, ali dobro, opasno, možda nije toliko nije, baš nije, opasno. Nije, nije. Ali nešto teško kad si se, kad si zalutala možda u nekom prevodu? Au, recimo prevode koje ne volim da radim, to definitivno, ako me to pitaš. Da. Ne volim ekonomiju, nikako, to je meni teško, one njihove kapitale koje imaju 100 vrsta i 100 naziva, zavisno od toga da li su tečni, kakvi su. Da. Ne znam ni ja, prema tome tu ne, to ne volim da radim. Eto, to je jedina oblast koju izbegavam, ali bilo je tu raznih oblasti mašinstva, građevinskog fakulteta, povrtarstva. Tu sam jedno 10 godina se bavila od izdanka, od semena, paprike pa do berbe i ostalog, mislim, prevodeći njihove naučne. Mora da se uđe u materiju, jer tako svaku... Mora, bukvalno mora. I morate uvek imati konsultanta koji je iz struke. Ne možete sve sami. E, kako to izgleda? Baš me to interesovalo kad si pomenula i medicinare. Ovako prevodiš kao sudski prevodilac dokumentaciju, pravni izrazi, je li tako, administrativni. Da. Pa to nekako dođe na svoje. Pravni i administrativni nisu tako strašni, ali kažem ti, ekonomski znaju da budu. I znaju da budu u nekom smislu, ako dođu iz drugog govornog područja, da se ne slažu sa našom nomenklaturom u pravu, tako da nekad imate teškoću da nešto prevedete, ali to su uže stručne stvari. Ali puno posla sigurno i puno... Puno posla i zaboravi da kažem, opet moja donacija, kogod je imao bolesno dete i ovde tražio prevod nekog svog specijalističkog nalaza ili nečega, i to sam uvek rado radila, u smislu da se pomogne deca lečena u inostranstvu, u Italiji, ne znam ja već gde. Eto. Pomenula si negde na početku ove priče neki svoj moto životni, ovako, iz cele priče mi možemo da zaključimo
da samo rad, usavršavanje, da. Jedan pozitivan odnos tako prema je, životu. Napred, život je da. Napred, mi sada Kredo, živimo. Jedan životni... tako je, mi sada živimo i proživljavamo ovaj trenutak i treba da ga duboko proživimo da bismo imali čega da se setimo. Ali sve što je bilo, nema kajanja, šta god je bilo, idemo napred. Ja verujem u svaki novi dan. Ne bih volila ni u jedan svoj prošli trenutak da se vratim, koliko god je bio lep. Mislim da me lepši čekaju. Divna poruka i ti si zaista takva, tako i deluješ i tako na ljude deluješ. Kako si ti prevazilazila neke teške momente u životu koji nisu mimoišli kao ni druge ljude? Opet bežeći u rad i imala sam, eto, sreću da imam dve ćerke. Moja neostvarana želja je inače tri ćerke. I one su bile uz mene i one su mi bile motiv da budem hrabra i da ne pokleknem i njima da ne pokažem da mene ne može nešto da obori, nego može samo da me podstakne, da ustanem i da idem dalje. Davala sam im primjer kako da nastave i one u svom životu kad naiđu na spoticanja. A sada si taj krug onih koji te motivišu malo proširio. Tako je, tako je. Oplemenio me za Matiju, Dimitru i Iskru. Imam unuka koji je krenuo u školu i imam unuke, bliznakinje imaju 2 godine, koje su mi zaista radost, svo troje. I evo na kraju emisije, možda tvoje iskustvo iz rada, iz te plodne karijere, raznovrsne i uz stalno usavršavanje, da li postoji razlika kad radiš sa decom, a da li si radila sa odraslima? Kako ide taj proces učenja? I to je jako bitno. Kažu, mali upijaju, slušaju, lako uče, bez obzira što mogu lako i da zaborave. A kakva je situacija kod odraslih? Pominješ razne strukture obrazovanih ljudi sa kojima si radila pojedinačno. Tako. A da li je bilo učenje jezika? E, bilo je dosta učenje jezika, posebno bih istakla rad u Lingvalink školi, gde sam isključivo radila sa odraslima i to počeo od onog nultog nivoa. I tu sam imala obrazovane ljude koji su završili uglavnom fakultete i sad su hteli da li su učili neke druge strane jezike, da krenu od početka. I onda je tu bilo tanana linija između hoću, mogu i neću. I onda sam bila uvek želela da izađem na kraj sa tim izazovom. Jer prosto nisam mogla da verujem, pa kako, ako je savladao medicinu, elektrotehniku, mašinstvo, šta god, pa to je isto tako teško. Vozački ispit, pa svaki ispit je težak. Kako ne može sada ovo? I onda sam se dovijela kako ću, u stvari je trebalo da ih svedem na nivo deteta. E kad su pristali da budu deca... E pa da li su se otvarali, da li su pristali? Da, jer ja sam se pretvarala u učiteljicu i onda su oni morali... Znate, to je recipročno. Ako vi nešto radite, onda će morati da reaguju. Dok ih nisam oslobodila. Dok ih nisam oslobodila da prave greške. Jer tako je normalno da vi učeći pravite greške i na tim greškama da se naučite. Tako da je moj cilj bio, eto, da se oslobode grešaka. Da to nije ništa strašno tog i da dobro. Tog straha od greške, od to... nekog minornog neuspeha. Ili tako da, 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 ali znate kako su osetljivi učeni ljudi. Da. Ne žele da greše. Znaju da mogu, ali treba vremena. A deca imaju vremena, oni nemaju vremena. Kursevi su brzi. Tako da imam tu jedno, pa Boga mi, 10-godišnje iskustvo. Puno, puno generacija je prošlo tih početnika, pa su i dalje nastavljali da uče jezik. I savladali ovo jezik. Naravno, savladali. Ako i dalje rade, i dalje vladaju. A šta je najvažnije, evo, savjet jedan samo tvoj kao izuzetnog stručnjaka za jezik,
Šta je najvažnije za one koji kreću u učenje jezika i ne zadovoljavaju se tim osnovnim znanjima? Šta je najvažnije? Da. Pa da nađu način šta im se sviđa prvo, šta žele, koju veštinu žele. Znate, nekom je prioritetno da piše, nekom je samo da čita literaturu. Najlakše je to, jer svi stručnjaci, uglavnom sad oni i na internetu i gde god, čitaju literaturu svoju stručnu sa lakoćom. Čak mogu, kopirajući nešto, i da napišu neki svoj rad. Međutim, onaj opšti jezik je teže savladati i uvek je potrebno biti na nekoj edukaciji. To jest, hoću da istaknem da moja struka neće u dogledno vreme da nestane, zato što džaba sve ove mašine, potrebna je živa reč i živ čovek koji će da vam u datom trenutku pomogne. Znate, zato verujem u svoju profesiju i verujem da će dugo, dugo opstati. Eto, to je moja poruka.